Listam ja tako kanale, listam i jedno veče ja vidim nema DNK emisije. Drugo veče nema DNK emisije. Ja rekao šta se ovo dešava, jel moguće da je u malim ekranima nema emisije koja je trajala 12 godina, nema Natalije, da vidim njen styling, da vidim boje, da mi ulepša veče. Ti onako kad se osmehneš, to je ludilo. I ja vidim nema. I evo me, došao sam da te pitam šta se to dešava. Sada ti otme mikrofon, nema nje. E, da čujem što te nema, šta se to što Natalija nema, dešava. Ali ti sve imaš te kafanske pesme, nema nje, pa što te nema. Pa da li da lomimo čaše sada od kristala? Pa vidiš, sve nam se lepo posložilo jedno da. S drugim. Što me nema? Šta se dešava sa DNK? Vidi, to je trenutno državno pitanje broj jedan. Yes. Gde je DNK? Gde je DNK? Tamo gde su tajne. Šta to znači? Pa tako da je DNK negde ostao u zapećku, možda neke tajne i neka tamo ostane. Neka mu je tamo mesto posle 12 godina. Mislim da je tako okej. Okay. Šta to znači? Jeste vi sada, kažemo, na nekoj pauzi pa ne emitujete program ili možda snimate nešto drugo ili možda snimate još neke epizode pa će se kasnije emitovati? Mi vama ostavljamo još uvek na negde pameti šta se dešava. Da li smo na pauzi, da li je Natalija trudna, to pišu ljudi. Možda i to, čekaj, otkri me, vidi, to bi sad bilo ekskluzivna vest. Ne, nije Natalija trudna, nije ekskluzivna vest. Nisam se ni udala, pa pošto sam bila na putu po Evropi, malo Bratislava, malo Beč i tako dalje, nije ni to pitanje razloga zbog čega se ne snima DNK. Možda se vratimo, mislim, nikad se ne zna. Možda u nekom drugom obliku, ruhu, kako bih rekla. Znači nešto malo drugačije da se promeni, da se izmeni, da to dobije neki novi smisao. Da. Jel ti lepo ovde sa mnom? Znaš šta mi interese? Jel ti nedostaje? Znam da si navikla ono stalo na putu ili ti je sad onako konačno malo da predahneš, da daneš dušu? E, nije mi da danem dušem. Ja bih jako voljela da sam u kombiju i da sam na putu. Mene te priče uzbuđuju. Dokolica nikome nije dobra. Ja se naravno bavim nekim svojim privatnim pitanjima i svojim životom svakako mimo svog posla, ali bih vam naravno volela da nastavimo sa snimanjem kako god. Ako ne DNK, onda sasvim nešto drugo. To sam te da pitam, je možda u planu, ako se kojim slučajem DNK ne vrati, ja znam da te ljudi vole i da su te nekako izgotivili i toliko si na ekranima dugo, da li planiraš nešto? Mislim da jesu. I vidim po komentarima, sve ja čitam, verujem, i ja sve ispratim, kod mene propusta nema. Ja njih jako volim i poštujem. I pre svega ovim putem zapravo da ti se zahvalim što pred kraj godine i pred moj rođendan koji će biti 26. decembra si me ispoštovao za intervju da pitaš kako sam i o čemu se radi. Ja želim da se zahvalim svim našim gledaocima do današnjeg dana što su i te kako odani DNK emisiji i što je vole i što traže nazad. Pa ćemo da vidimo šta ćemo da uradimo, ne znam. Šta ti piše? Je li ima ono po inboxu, Natalija, gde si? Ja sam čitao komentare, znači ima, to je havarija, ali havarija. Ima i toliko je toga, neverovatno nešto. Ja sam doživjela mnogo za neke epizode, na primjer, da tako bude jako puno tih nekih komentara, ali sada ih je, ja čak ne znam ni šta da odgovorim. Video sam na... Pa nije gomila, ali su brojni. Slažem se. Dobro si mi ispravila. Ja sam gledao vaš YouTube kanal i negde sam video DNK specijal. Mislim da je tako bio naziv. I vidim da je bila potpuno neka druga emisija, potpuno neki drugi ali koncept. Ali pod okriljem moje špice, jel? Da, eto. To mi je interesuo. Šta to sad znači? Video sam, zaboravio sam, crna glumica, zaboravio sam ime. Mira, jesi. Ja sam znam iz Radio Mileve, tu sam je pratio. I... Šta to sad znači? Je to neka nova emisija koja će da krene ili to, posle sam našao da je to neka stara epizoda pred par godina pa da je sad puštena. Šta se tu dešava? Šta je to? Vidi ovako, moja produkcija ima svašta nešto u kuvanju i u fiokama, tako da ja njima prepuštam da odluče
šta će ići u etar. Ja neću da komentarišem ništa što nema veze sa mojim likom i delom, a Mira je fantastična svakako i kao glumica. Ako je pamtiš iz Radio Mileve, pamtiš je o najboljem, tako da veliki pozdrav za nju. I mislim da je ta ideja o tom formatu fantastična i čak bi sebe mogla da vidim. Apsolutno u tome, da. I mislim da sve što Top Manifest izbaci, ajde, pošto se ti koristiš tim nekim izrazima u novinarstvu koje su popularističke, da te ne ispravljam, ova starinska Natalija koja puni 43 tradicionalista, jel? Mislim da je fantastično. Tako da ja verujem, kogod bude to radio, da će biti odlično. Za kraj da te pitam. Pa kako kraj? Kako? Pa sumirali smo manje više sve. Ma nismo. Hoću da te... Šta hoću od Deda Mraza? Šta hoću za rođendan? I to. Ajde, za napravi ovako spisak želja. Ne vidi, nek se javi Deda Mraz. A emotivni plan? Emotivni plan je full prog. Jel da? Jel sijam? Ja bih rekao da je to do nekog mladića. Do mladića? Ili neki stariji. Jel više možeš starije mlađe? Jezik za zuba. Ali, jel se... Jel možemo... opet je pesma, jezik za zuba. Stani, jel možemo da bacimo like? Da. Što se tiče emotivnog plana? Da. Dobro. Kako će sad, što se kaže, teći tvoja dalje vojiteljska karijera? Rekla si mi da bi volala možda i u tom nekom novom programu da se oprobaš. Jel postoji nešto možda što si ti zamišljao u budućnosti, neka možda tvoja autorska emisija, možda da radiš s poznatim ličnostima, što da ne, ili da ipak to ostane nešto u ovom segmentu, ljudi, selo, obilaziš celu Srbiju, svuda si. E ovako, ja prvo hoću da se zahvalim mojoj produkciji, pošto ja mislim da niko nije ispoštovan više nego ja. Kada je u pitanju kraj godine i kraj svega, ja zaista nemam reči za ono što su oni učinili za mene i moje poštovanje prema njima je očigledno uslovilo i njihovo poštovanje prema meni. Tako da ja u tom smislu sam do te mere mirna za ceo decembar da preživim ovaj svoj rođendan. Nije me dočekala lepa vest pred rođendan, ali od produkcije jeste podrška u apsolutnom smislu i svakom bi poželjela da ima takvo okrilje nad sobom. To je kao kad dete ima jako dobru podršku roditelja i vetar u leđe. E, to sam ja imala od njih sve vreme. U tom smislu će oni imati od mene sve što žele od mene u budućnosti. Ja sam tu. Ja se otimaju voditeljke za tu poziciju, za emisiju DNK, da, jesi otimao, jesi imala to kroz karijeru? Imala. Da su se onako, da si videla da se nabacuju da vode taj program? Pa nisam videla da se nabacuju, kome da se nabacuju, ne, to nisam videla da se nabacuju, ali znam... Kada se preporučuje? Ne, ali verujem da bi mnoge mlade glumice i mnoge mlade novinarke, koje su neeksponirane u tom smislu, volele da se prikažu u tom formatu jer on nudi mnogo, ali je začkoljica u tome ko to ume da iznedri i da priča sa tim ljudima, jer nije stvar u prikazivanju mene, nego je stvar u prikazivanju tvoje priče i tvog života, tako da sve je to u jednom balansu. Ja mislim da sam ja to ipak umela, i mislim da je moja produkcija to prepoznala i podržala me u svakom smislu te reči, zato sam im prezahvalna jer su mi dali tu mogućnost da rastem u svom poslu i da učim sama sa sobom, ali sa njima kao pravi, znaš, zato ti kažem, kao roditeljima, iza leđa, bez upliva, bez mešanja, samo sa određenim sugestijama, to je pravi pravac, idi tamo ili pređi ovamo i to je to. Tako da prezahvalno, zaista. Natalija, ja ti želim da rođendan tako lepo proslaviš. A tako? Da sve te brige... Koja je pesma za moj rođendan, pošto si u pesmama? Uf, dobro mi je ono, Radija Manolović, došlo je to večer rođendan, ja slavim. Jel može, svi u gradu znaju kakve žurke pravim. Ja ti želim da ti ovo bude najsrećniji rođendan. Hvala ti. Da sve te neke probleme i brige ostaviš iza sebe.
da te ponovo gledamo. Ali ima problema i briga, bit će sve u redu. Ali mislim, onako sad ispraćaš godinu, to mislim, ispraćaš godinu, sve ono što je ružno bilo, da to ostaviš, da sve krene pozitivno, da to sve tako bude, da te ponovo gledamo. Ja bih iskreno volio da to bude ponovo DNK, ali obradovat ću se šta god da bude u pitanju. Jako mi je drago da me želite na ekranu, u bilo kom drugom. E, hvala ti. Iskreno ti to govorim, ne kao ovo sad zbog kamere da laskam, nego zaista to tako mislim. Hvala, zaista. Hvala ti, Natalija, još jednom. I ja sam sigurna da će biti prilike da se ti ja ponovo družimo. Nadam se s nekim baš, baš bombastičnim vestima. Ja mislim isto. Mislim da je od januara totalni hit. Jel pratiš ono kao horoskop i to kao od januara će da krene se? Pa meni su već rekli. To što su prepostavili? Bravo, dobro. Čekamo januar pa da vidimo.